Dobro jutro! Koliko je to sati? 7 i nešto? Idemo nešto danas drugačije. Nećemo da pešačimo, vozit ćemo biciklu. Koliko sam 10 km? Šlem, radi bezbednosti i tako, znači danas 80 km. Priroda, danas je subota, za mene neradni dan, tamo je grad u kome živim, pazimo na saobraćaj i to je do sada to. Bili smo da se prijavimo, dobili smo jabuku, poručkali smo je i to je to. Idemo dalje.